U okviru ceremonije svečanog otvaranja ovogodišnje roštiljijade tradicionalno je priređen i vatromet. Nakon toga prisutne je pozdravio Goran Cvetanović, gradonačelnik Leskovca, rekavši da je ovo manifestacija po kojoj je Leskovac poznat i prepoznatljiv nadaleko, o čemu svedoče priznanja, ali broj posetilaca i gostiju sa strane. Roštiljijada je naš najpoznatiji brend, jedno od najposećenijih i najpoznatijih gastronomskih manifestacija u Srbiji. Zato imamo i zvaničnu potvrdu Turistički cvet za najbolju turističku manifestaciju koja je prošle godine dodelila Turistička organizacija Srbije. Grad Leskovac i Turistička organizacija grada Leskovca potrudili su se da i ovogodišnju roštiljadu usklade sa aktualnim trendovima, da je osavremene, modernizuju i prilagode potrebama mnogobrojnih posetilaca koji će uživati u tradicionalno dobroj hrani i kvalitetom i bogatom kulturno-zabavnom programu. Pre svečanog otvaranja za Jelenu Karleušu priređen je prijem u sedištu grada. Upitana da prokomentariše akciju pojedinih opozicionih političkih partija koje su organizovale prikupljenje novca kako ona navodno ne bi nastupala na roštiljijadi, rekla je: Ja mogu samo da kažem da honorar koji sam ja dobila u stvari nije honorar za mene, nego sredstva koje su uložena večeras su u sam koncert, da bi koncert izgledao tako kako će izgledati, tako da ja moram da kažem, eto, bez obzira što to nije popularno, da ja večeras ne zarađujem ništa, sve što je grad dao, opet je uloženo u ovaj grad, u scenu, u binu, u tehniku, tako da je ovo naše zajedničko ulaganje da Leskovcu i regionu bude dobro, jer koliko sam shvatila, na stotine hiljada turista će doći u ovaj kraj zbog ove manifestacije. Neka svako ostavi 1 euro, Leskovac i okolina su vrlo, vrlo profitirali i ovaj narod će živjeti bolje. Nastup je otvorila svojim poznatim hitovima, a na sceni ju je u koreografiji sve vreme pratilo 6 devojaka. Inače, organizovane grupe fanova pristigle su iz Beograda, Užica, Čačka, Niša, Kragujevca. Iz Beograda sam došao samo za Leskovac, samo zbog Jelene Karleuše danas. Čak smo i pokisli večeras i ne idemo dok koncert ne bude. Iz Kragujevca si došao samo ovde zbog nje? Da, naravno. Mislim, za nju bih sve. Realno, gde god da je, ja bih došla. Procena organizatora je da će do kraja roštiljijade Leskovac posetiti preko 100.000 ljudi.